Zlatokosa. Jednom davno živeo je par koji je dugo želeo dete i konačno su uspeli u tome da dobiju bebu. Draga, imat ćemo dete, a zašto ti izgledaš tako tužno? Nisam tužna, samo hoću da uberem divnu salatu koja raste u onoj bašti. O, ne, zar ti ne znaš da ta bašta pripada zloj veštici? Znam, znam. Ali jednostavno ne mogu da se odvojim od te salate. O, molim te, zar nećeš da mi je doneseš? Muž nije mogao da podnese da mu je žena takva, pa je odlučio da rizikuje i ode po salatu. Te noći preskočio je komšijski zid, brzo ubrao nešto salate i potrčao nazad svojoj ženi. Sljedećeg dana ponovo je video svoju ženu kako stoji i gleda kroz prozor. Šta te sada muči, draga moja? Zar ti salata nije bila ukusna? Zaista je bila ukusna, dragi, ali sada moram da uzmem još. Draga moja ženo, znaš koliko je opasno ako nas veštica otkrije. Traži mi bilo šta drugo i doneću ti. Ali žena nije mogla da prestane da želi salatu i konačno je muž pristao da ponovo ode po malo salate. Preskočio je zid i ušao u veštičiju baštu. Ali taman kad je hteo da ubere salatu, strašan glas ga je zaustavio. Kako se usuđuješ da kradeš salatu iz moje bašte, lopove? O, gospođo, izvinite, molim vas, ja nisam lopov, ali moja žena je trudna i mnogo je želela ovu predivnu salatu iz vaše bašte. To nije izgovor za krađu. Znam i zaista mi je žao, ali vas molim da se smilujete. Samo zato što mi je žena u drugom stanju sam došao po vašu salatu. Dobro, dozvolit ću ti da uzmeš salate koliko god hoćeš, ali moraš nešto da mi obećaš. Šta god kažete, gospođo. Kad se tvoja žena porodi, bebu morate da date meni. Šta? Čuo si me! A ako ne pristaneš, platit ćeš zbog toga. Muž je bio toliko uplašen da je prihvatio veštičiji zahtev. Kada se beba rodila, mladi bračni par je bio veoma srećan. Međutim, uskoro je veštica došla da uzme bebicu. O, imajte sažaljenja, toliko smo dugo želeli dete. Nemojte nam oduzeti našu ćerku. Tvoj muž mi je dao obećanje i morate da ga održite. Predajte mi bebu, ona je sada moja. Veštica je odnela bebu i ostavila roditelje slomljene. Nazvala je devojčicu Zlatokosa. Kako je vreme prolazilo, Zlatokosa je izrasla u veoma lepu devojku, duge zlatne kose i veštica se zabrinula. Zlatokosa izrasta u lepu, mladu devojku. Neću dozvoliti nikome da je vidi, jer bi neko mogao da je odvede ili bi ona pobegla sa nekim. Moram da nađem mesto gde niko neće stići do nje. Neću joj dati da ode od mene. Veštica je Zlatokosu odvela duboko u šumu. Zaključala je u visoku kulu i zatvorila je ulaz. O, majko, zašto me zatvaraš ovde? Šta ću da radim ovde potpuno sama? Nemoj ti da se brineš oko toga. Dolazit ću svakog dana i donosit ću ti sve što ti treba. Ali majko, zatvorila si ulaz u kulu, kako ćeš da se penješ? Kad budem došla, reći ću Zlatokosa, srce moje, pusti svoju kosu, majka ti je dole. I tako kada je veštica zvala, Zlatokosa bi raspustila svoju dugu zlatnu kosu i veštica bi se uz nju popela u kulu. Vreme je prolazilo i Zlatokosa je postala prelepa 16-godišnjakinja. Provodila je vreme tako što je pevala svojim divnim glasom. Jednog dana princ je bio u lovu i u jednom trenutku je prošao blizu kule gde je Zlatokosa bila zatvorena i čuo je kako peva. Kakav divan glas! Pitam se, ko to peva u ovako dubokoj šumi? Princ je uporno lutao dok nije došao do kule u kojoj je Zlatokosa bila zatvorena, ali nije mogao da nađe način da uđe u kulu.
Odjednom je čuo da neko dolazi i sakrio se iza nekog žbunja. Uskoro video je vešticu koja prilazi kuli. Pogledala je gore i povikala. Zlatokosa, srce moje, pusti svoju kosu, majka ti je dole. Princ je zapanjeno gledao kako se zlatna kosa spušta i kako se veštica penje. Aha, znači tako može da se popne u kulu. Princ je sačekao dok veštica nije sišla. Kada je otišla, sačekao je još malo da bude siguran da nema nikog i izmenjenim glasom je povikao. Zlatokosa, zlatokosa moja draga, pusti svoju kosu da popne se majka. Majka je otišla maločas. Zašto se vratila tako brzo? Moram da je slušam ili će se naljutiti. Bez oklevanja, Zlatokosa je spustila svoju dugu kiku zlatne kose. Princ se brzo popeo i kada je ugledao prelepu Zlatokosu, odmah se zaljubio u nju. Ko ste vi? Molim vas, idite. Moja majka će biti veoma ljuta ako vas vidi ovde. Ne plašite se, lepa damo. Vaš očaravajući glas me je doveo ovde i nisam mogao da izdržim, a da ne otkrijem ko peva tako divnim glasom. Iako je Zlatokosa bila uplašena kada je videla stranca kako se penje, ubrzo se i ona zaljubila u zgodnog princa. Reci mi, draga moja, zašto te je majka zatvorila ovde, u sred šume? Moja majka ne želi da me iko vidi i odvede od nje. Tako mi je drago što ste me našli. Vreme je prolazilo i princ je dolazio u posete Zlatokosi sve češće i češće i oboje su se zaljubili još više jednu u drugu. Princ je želeo da oženi Zlatokosu, ali nije mogao da smisli način kako da je izbavi iz kule. Draga moja Zlatokosa, ne mogu da dočekam da postaneš moja nevesta. Kada ti dođe majka, da li da je pitam za tvoju ruku? O, ne, to nikad ne smeš da uradiš. Ako moja majka sazna da me posećuješ, ona će uraditi nešto užasno. Obećaj mi da moja majka nikad neće saznati. U redu. Neću reći tvojoj majici. I ne brini, naći ću način da te izbavim odavde. Ali jednog dana Zlatokosa je napravila veliku grešku kada je veštica došla da je poseti. Zlatokosa, srce moje, pusti svoju kosu, majka ti je dole. Princ se začas popne, a tebi toliko dugo treba, a i teška si. Kakav princ? Ne, mislila sam... Ti užasna devojko, šta si mi to radila iza leđa? Želala sam da te zaštitim od sveta. Ali si mi ti zabila nož u leđa. Platit ćeš za ovo, bacit ću te u pustinju. Ne, majko ja. Ali veštica je bila jako ljuta i u nastupu besa odsekla je Zlatokosinu predivnu kosu i oterala je. Onda je sačekala princa koji je uskoro došao do kule. Zlatokosa, Zlatokosa, ja sam tvoj princ. Spusti kosu. Veštica je spustila Zlatokosinu kosu i princ se popeo u kulu. Draga, ovde sam. Znači ti si taj koji hoće da mi otme Zlatokosu? Samo gledaj šta ću da ti uradim. Kada je princ video vešticu, toliko se uplašio da se okliznuo i pao skroz dole. Pao je u neko žbunje pa je preživeo, ali su bodlje iz žbunja tako jako povredile njegove oči da nije mogao ništa da vidi. Očajni princ nije znao šta da radi i kako da pronađe svoju voljenu Zlatokosu. Išao je tamo gde ga je konj vodio. Preživeo je jedući voće i bobice koje je brao u šumi. O, moja draga Zlatokosa, gde si?
neću prestati da te tražim dok te ne nađem, ljubavi moja. Ne mogu da živim bez tebe. Dugo vremena princ je nastavio da luta. Prešao je preko brda i dolina i preko najviših planina, dok konačno nije stigao u pustinju, gde je Zlatokosa bila prognana od strane zle veštice. Bio je toliko umoran da je seo da se odmori i zadremao je. Posle nekog vremena, iznenada ga je probudilo nečije prelepo pevanje. Zlatokosa! Zlatokosa! O, taj prelepi glas ne može biti ničiji drugi sem Zlatokosin. Prepoznao bih njen glas bilo gde. Slepi princ je počeo da ide po pustinji u pravcu glasa koji je čuo. Bio je toliko slab da nije imao snage ni da vikne ime svoje voljene. Ali čak iz daljine, Zlatokosa je prepoznala siluetu princa koji ide ka njoj. Nije mogla da veruje svojim očima. Poletela je ka princu koji se srušio u njenom zagrljaju. Srce moje, znala sam da ćeš me ipak naći. O, tako sam srećna, tako sam srećna! Suze radosnice su lile niz Zlatokosine obraze i odjednom dogodi se čudo. Kako su suze padale na prinčeve oči, on je ponovo mogao da vidi. Ljubavi moja! Draga moja, tražio sam te svuda i sada sam te konačno našao. Draga moja Zlatokosa, tvoji dani jada su završeni. Tvoja majka nikad neće moći da te pronađe. Ne mogu da verujem da smo konačno ponovo zajedno. Da li je ovo san? Ne, draga, ovo nije san. Zaista smo zajedno i voleću te i štititi zauvek. I tako je princ stavio Zlatokosu na svog konja i oboje su stigli do kraljevstva. Kralj i kraljica su bili presrećni što vide svog voljenog sina ponovo i s radošću su prihvatili Zlatokosu za svoju snaju. Bilo je gozbe i igre i slavlja narednih mnogo dana nakon što su se princ i Zlatokosa venčali i živeli su srećno i vladali mudro kraljevstvom do kraja života.